Napad na naše estradnjake u kom se ćutalo, pevač i bivši reality takmičar Ivan Gavrilović progovorio neprijatnosti koju je doživeo sa kolegama. Poznati denser je sa još troje estradnjaka jedva izvukao živu glavu kada su jednom prilikom nastupali u Nemačkoj. Vera Matović, Jera Ojdani, Željko Šašić i ja imali smo ekstremnu situaciju u Hamburgu. Došli su neki Beograđani koji su bili na belom i prvo su skočili na Eru. Jeli, šta je sa frizurom, jel si ti normalan, kakav ti je to mini val na kosi? Pretili su da ga prebio, Vera Matović se tresla od straha, ispričao Ivana, potom upisao jezivu scenu. Željko i ja smo ušli u razgovor da probamo da smirimo situaciju, kad će oni nama, jel ćete i vi da dobijete po... Izvadio je pištolj, sećam se jednog hodnika i da smo se Željko i ja sakrili u ormar. On to neće da prizna, samo me držao za ruku i govorio mi samo da izađem živ i zdrav. Kaže mu da izlazimo sigurno, prisjetio se Gavrilović. Na kraju hodnika je bio neki prozorčić, ja ga izbacim napolje kroz prozor, diskuči i onda on mene vadi, a Vera i Jera su ostali tamo. Na sreću naišli policija i razrešila sve. Prekinula se zabava, ali nema veze, otkrio je Gavrilović.